Gastus je rekao da po njegovom oni anđela su u vezi i da je to i zvanično. Javnost naravno iskomentarisala je sve to na društvenim mrežama i kažu ljudi, evo ovo je super, u vezi su, Gastus će nju osvojiti. Rekao je njoj Gastus da će da je probudi u krevetu, da će doći i to je i ispunio. Prvo je pomazio njenog psa, pa onda je došao u krevet kod nje, zagrlio je, anđel je bio osmijeh na licu. Inače, kažu ljudi, Gasus je poznat po tome da je jako šarmantan, zavodljiv, da svaka skoro djevojka padne na taj šarm. Da li je to i slučaj sa Anđelom? Ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo i naravno, nema sumnje. Anđela i on su jako dobar par. Ukoliko je opstavno u vezi, to bi bilo jako dobro, jako super. Međutim, komentari po društvenim mrežama su da njihova ljubav, ukoliko se i dogodi, neće biti dugotrajna i da će pući s obzirom da su toliko različiti jedno od drugog. Gastus je došao u krevet kod Anđele, zavukao se, pa tako i počeo da je i grli, a njoj to jako prijalo, pa i tako pojavio se osmijeh na njenom licu. Šta možemo dalje da očekujemo od njih i da li će biti neke možda prave akcije? Ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo. Jako mnogi njih ne vide zajedno, neki ipak ima koji ih vide zajedno, pa tako imaju raznorazne fan grupe koje su posvećene njima i koji komentarišu da žele da vide Anđelu i Gastuza u vezi. Šta će biti ukoliko oni uplove u vezu? Da li će ta veza biti jako dobra ili ne? Saznat ćemo kada se to i ukoliko se to i realizuje.